te izaziva na Burek Challenge. Ubij ga, reši čoveka. Nemoj ga ubijati, on je još dijete. Raznesi ga. Bože dragi, šta da radim? Da li da ga ubijem ili da ga raznesem? Ja sam tvoj najdeblji hejter. Misija Burek upravo počinje. Jesam ja glupi bosanski komandos? Ostao mi padobran u veš mašini, pere se! Jeste vidio malog frajera kako je seb napravio kompletan grad? I Minsko polje napravio za hejtere! Ko bi rekao da u Goldenito Voodoo ima ovoliko Goldenito armije? Dok ja ovde ginem, moje Burek Zengije umiru po pekarama, ginu po pekarama, možda ne udare dobivaju po pekarama. Čim ću sad bureke jesti? Goldenito, ti za sve okriv. Nema veze što omču nema buba. Imam ja čim ovo pojesti. Hejteri su napravili dramu na YouTube sceni.